To je, ne moram ni da pričam, samo čisto da slušam vas koji to znate, koji se razumete, koji vam to zanimljivo kažete. Ja sam htjela da slušam, ali nakon straha i vrana i bulanja, stvarno me bolila glava, sam ustala i sela sam tamo, ali nisam ovaj, ne, ja sam, kad se drugi slučaj završio, ja sam ustala i otišla. Sela sam tamo i nisam ni pričala ni sa kim, niti sam spavala, slušala sam sve što ste vi pričali. Znam da su najviše, po meni, najviše učestvovali, pričali i odlučivali Marko i Sloba. Znači, ne kažem da vi niste ostali, ali znam da su njih dvojice najviše... Bili kapiteni. Da, kapiteni su bili. Dobro, ja kažem svoje mišljenje me ne zanima. Ovaj, tako da, ovaj, ne kažem da vi niste, kažem da sam najviše čula za njih dvojicu. Da vas... Dobro, okej. Isto toliko je učestvovala i Zorana i Adriana i ja. Dobro, ja mislim... I Miki, Mića je učestvovao. Lepi Mića. Kija jeste isto. Ona je bila za stolom, ali nije ništa pričala. On je bio za stolom, nije ništa pričao. Ja sam pričala. Gordana je sedela za stolom, isto nije pričala. Kakve to veze ima? Ja nisam pričala i te kao. To je moja mišljenja, što se vi vređate, ne razume. Dobro, mene ne zanima što mi... Pa ne može... Ustavite zadatku, ustavite da pušite, da perete veš, da jedete...